Imamo 3 plus prazno jednako je 10. Dakle, pauzirajte snimak i pokušajte da shvatite čemu je ovo prazno jednako. Šta treba da dodam na 3 da bih dobio 10? Ok, oprobali ste se sa time. Pa hajde sada da vidimo da li možemo to zajedno da uradimo. Ovde imam 3 ova ljubičasta ili rozikasta kruga. Dakle, 3 kruga i imam 10 kutija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedan način da se misli o ovome, koliko mi još krugova treba da bi se popunile sve ove kutije. Hajde da to zajedno prebrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dakle, 7 kako bi popunili svih 10 kutija. Dakle, 3 plus šta je jednako 10, pa 3 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jednako je 10. I hajde da uradimo još jedan ovakav. Sada imam 6 plus prazno je jednako 10. I opet pauzirajte snimak i vidite da li možete sami da provalite čemu je prazno jednako. Šta treba da dodam na 6 da bi stigao do 10? Uradit ćemo sada zajedno. Sada imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 krugova. Imamo 10 kutija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prosto treba samo da mislimo o tome koliko nam još krugova treba kako bi popunili kutije i stigli do 10. Već imamo 6 popunjenih. Treba nam 1, 2, 3, 4 kako bi stigli do 10. 6 plus 4, to ćemo samo popuniti, dakle 6 plus 4 jednako je 10, ili bi čak mogli reći da je 4 plus 6 jednako 10, sve jedno je.